Manifestacija Dan Save u Obrenovcu obeležava se šesti put za redom. Predsjednik gradske opštine Obrenovac istakao je da je Sava ponos našeg grada, ali ujedno i veliki potencijal naše opštine u privrednom i turističkom smislu. Ono što jeste u prethodnim godinama javno preduzeće za zaštitu životne sredine radilo po pitanju otklanjanja uzroka zagađenja i u Kolubari, u Tamnavi i reci Savi jeste zaista za respekt, ali tu ne smemo da stanemo i mislim da ovakve aktivnosti pre svega treba da imaju na umu da je reka Sava resurs koji nije nepresušan i koji može ozbiljno da se upropasti u budućnosti ukoliko ne budemo vodili brigu o njoj. Što se tiče opštine, mi smo u ovoj godini predvideli početak izgradnje kanalizacije u Urovcima i Krtinskoj i pre svega kanalizaciju u Zvečkoj. Kada završimo ta tri velika naselja, mi krećemo 2015. godine takođe uz podršku javnog preduzeća za zaštitu životne sredine u projektovanje i izgradnju fabrike za prečišćenje vode koja će suštinski po prvi put u istoriji posle 150 godina ovoga grada u Savu, odnosno u Kolubaru, vraćati potpuno prečišćene vode zasnovane na fekalnom otpadu. Ono što je činjenica takođe da ćemo biti zaista po šesti put dobri domaćini svim gostima koji budu bili iz zemlje i iz inostranstva i još jednom se nadam da ćemo imati dobro vreme da nam bude prijatno u subotu tokom tog radnog dana. Ja ga zovem radni zato što je u suštini veliki značaj same manifestacije. Ove godine po prvi put organizuje se međunarodna biciklistička tura Sava 2013. Ona je startovala u subotu 25. maja, a ruta je od izvora Save Dolinke u Sloveniji pa sve do ušća Save u Dunav u Beogradu. Turu čini 8 iskusnih biciklista iz 4 države, a na pojedinim deonicama će im se priključiti biciklisti, rekreativci, građani kao i javne ličnosti. Dolazak biciklista u Srbiju planiran je za sutra 31. maja, bit će u Šapcu i Šapca potom dolaze u Obrenovac. Biciklisti koji učestvuju na međunarodnoj biciklističkoj turi u Obrenovac stižu u 10 časova. Javno preduzeće Sportsko-kulturni centar u okviru proslave Dana reke Save u subotu 1. juna organizuje doček međunarodne grupe biciklista koji dolaze u 10 časova ujutru. U klub restoranu Doma kulture biće izloženi žirirani radovi sa konkursa osnovnih škola koji se sa temom reka Sava. Takođe tog dana će biti dodeljene i nagrade, takođe u 10 časova. Negde oko 10:15 deca iz Pasko grupe će izvesti recitale na temu reke Save i negde u 10:30 čitav program će se završiti tako što će biciklisti nastaviti svoju turu dalje. Javno preduzeće za zaštitu životne sredine svake godine obeležava ovaj bitan ekološki datum. Organizovali smo krstarenje brodom za decu koja su pobedila na konkursu likovnih i literalnih radova i učenike Jefimije. Znači, brod Beograd 25 koji se bavi prevozom dečjih ekskurzija sutra će povesti decu na krstarenje Savom i tu će biti na brodu izložba likovnih radova i čitaće se neki nagrađeni literarni rad. Učenici će nakon dvočasovne vožnje brodićem posetiti i nautičko selo. Osim toga, biće organizovan i odbojkaški turnir na plaži Pesak, ali i takmičenje ribolovaca. Pošto će to biti udruženjsko takmičenje, da neće imati pravo da peca na tom takmičenju i da učestvuje ko nema dozvolu kupljenu srede Kolubare. Mi se tako pridružujemo u ovoj akciji Dani reke Save. Da napomenem, deca do 14 godina i dalje ne treba da imaju dozvole, samo stariji članovi od 14 pa do 100. Za sve naše članove biće organizovano kuvanje gulaša uz sokiće, tako onako malo druženje. Za sve kategorije su obezbeđene pehari, medalje, diplome, u svakoj kategoriji po 3 normalno, prva mesta. Jedino što bi zamolili, to svake godine zamolimo da svaki učesnik koji dođe, koji hoće malo da se priduže nama u hrani, da ponese jedan tanjir, nešto, kašiku, jer nemamo gde da peremo, to je kanal. Prijave onih koji žele da se takmiče primaće se do 8 časova, a planirano je da takmičenje ribolovaca počne u 9.